Dobroveče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Ako naučimo decu da rade, imaćemo vredan narod. Ako ih naučimo da čitaju knjige, imaćemo mudar narod. Ako ih naučimo da se igraju, imaćemo kreativan narod. Ako ih naučimo da vole, imaćemo dobar i srećan narod. Napisuje vlasnik bajkovitih brkova, čija je poezija obeležila mnoga detinjstva. Čemu nismo naučili našu decu danas? Šta smo propustili ili zaboravili? Da li je sada kasno za popravni? To pitam čoveka uz čije sam pesme odrastala i koje i danas pamtim. Ljubivoj Ršumović je moj gost. Ali prvo da vidimo kako je izgledala nedelja za nama. Zadužbina Desanke Maksimović je 15. maja svečanom akademijom i za štita poezije u Narodnoj biblioteci Srbije izložbom Moj svet obeležila 125 godina od rođenja pesnikinje i 3 decenije njenog rada. Na izložbi Moj svet, autorke Mirjane Stanišić, prvi put je izloženo nekoliko rukopisa Desanke Maksimović, uključujući poslednju pesmu nedavno pronađenu, naslovljenu Početak pesme, kao i njene beležnice i prepiska. Premijera predstave Urnebesna tragedija prema čuvenoj drami Dušana Kovačevića u režiji Jagoša Markovića izvedena je 15. maja na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. U oči premijere pisac Dušan Kovačević rekao je da je Urnebesna tragedija u osnovi danas, kao i tada, kada je pisao 1991. godine, priča o destrukciji u jednoj porodici. U kakvoj porodici odrastat, takav ćete čovek i biti. Predstava se bavi pitanjem potrage za izgubljenim identitetom, poreklom, krivicom. Sve to zajedno u suštini je jedna lepa i pomalo tragična priča o pozorištu. Publika je na kraju glumačku ekipu nagradila višeminutnim aplauzom. Kanski filmski festival 76. po redu svečano je otvoren 16. maja u prisustvu filmskih zvezd, među kojima je bio Johnny Depp, Helen Mirren, Michael Douglas i Catherine Deneuve. Festival je otvorio film Madame du Barry, u kojem Johnny Depp igra glavnu ulogu Luja 15. Hollywoodskom glumcu Michael Douglasu uručena je počasna zlatna palma. A 18. maja na Kanskom festivalu premijerno je prikazan film Indiana Jones i Brojčanik sudbine. 15 godina otkako je snimljen poslednji nastavak priče o čuvenom arheologu avanturisti. Premijeri filma u Kanu prisustvovao je i Harrison Ford. Inače, ovo je bio prvi film iz ovog serijala čiju režiju ne potpisuje Steven Spielberg. Najbolji film srpskog takmičarskog programa 16. međunarodnog festivala dokumentarnog filma Beldox je vodič za obalska utvrđenja Tijane Petrović. Festival je zatvoren prikazivanjem dokumentarnog filma Gru Tuje o životu i radu našeg najpoznatijeg repera Dalibora Antonovića Grua. Nedostaješ, koliko ću im ja nedostajati sutra kad budem otišao kući. Glumac Arnold Schwarzenegger rekao je da je završio sa ulogom Terminatora u istoimenom hollywoodskom filmskom serijalu. Franšiza nije gotova, ja jesam. Dobio sam poruku jasnu i glasnu da svet želi da se ide dalje sa drugačijim temama kada je u pitanju Terminator, rekao je Schwarzenegger. On je naglasio da je uloga čovekolikog robota iz budućnosti u velikoj meri zaslužna za njegov uspeh i da su najbolja prva tri filma ovog serijala Terminator, Terminator sudnji dan i Terminator pobuna mašina. Is irrelevant. I am a machine. Premijera dokumentarnog filma Herojska 37. motorizovana brigada u produkciji Vojno-filmskog centra Zastava film održana je u Jugoslovenskoj kinoteci 18. maja. Premijeri filma prisustvovali su i ratni komandant 37. motorizovane brigade general u penziji Ljubiša Diković, borci nekadašnje herojske 37. motorizovane brigade i članovi njihovih porodica, pripadnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. I kraj ove nedelje obeležile su dve pozorišne premijere. U istom danu pred publikom su se našli mjuzikl Veče mjuzikla na Terazijama u pozorištu na Terazijama. U ovoj predstavi revijalnog karaktera koju je režirao Darijan Mihajlović, učestvovao je gotovo ceo ansambl pozorišta koji će izvesti neke od najatraktivnijih numera iz brojnih predstava sa dosadašnjeg repertoara jedinog muzičkog pozorišta u regionu. A u ateljeu 212 premijerno je izveden komad Obraćanje naciji u režiji Bojana Đorđevića.
Komad je u stvari mozaik monologa iz istoimene drame iz zbirke Hodam u koloni Aksanija Čelestinija. Pod težinom vode popustit će pod. A pod moje sobe je tavanica sobe ispod mog stana. Zatim će kapi neumoljivo nastaviti da padaju i pod sobe ispod moje sobe će se provaliti. Ljubive Rašumović, vaš i moj večerašnji gost. Ljubive, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste došli. Kako hvala ste? Vama. Kako ste? Pa, Bogu hvala, moram da kažem, dobro. Evo i najvi sam rekla da ako naučimo decu i da rade, i da se igraju, i da je vole, bit će dobri u svakom smislu kao ljudi. I posle svega što nam se desilo u poslednjih dana, sad se često pitaju svi roditelji gde smo to pogrešili, da li smo pogrešili, da li ako smo pogrešili, to što smo nenamerno, sigurna sam, pokvarili, možemo da ispravimo. Pa neću sad da se pravim sad ja pametnijim od svih onih koji su ovim povodom već rekli svoje mišljenje. Ali ovo što ste rekli na početku, to je u stvari model prema kome se u ozbiljnim sredinama, pa i u ozbiljnim državama, naravno, formira lik naroda. Znači, ta deca, ti mladi ljudi su budući doktori, budući inženjeri, budući ministri i budući predsjednici naše vlade i tako dalje. Znači, vaspitanje i uopšte taj prosvetni jedan segment delovanja je veoma važan oko toga, recimo, za formiranje profila celog naroda, kako će izgledati, da li će biti mudri, da li će biti lepi, da li će biti pametni, da li će biti kreativni. To se sve formira u detinjstvu, da se razumemo, ali to naravno najčešće ti naši vlastodržci ne razumeju. Ne razumeju utoliko što od njih u stvari zavisi na koji način ćemo mi mlade ljude učiniti mudrima, pametnima, kreativnima i tako dalje. A vreme prolazi, vreme je neumitno. To mora da se uradi. Doktor Vladeta Jerotić je čak tvrdio da se ličnost čoveka formira do treće godine. Pa bio u pravu? Pa to je ta istina. Znači, dok se čovjek formira u tom mladom čovjeku, u tom biću, ono je ipak u zagrljaju majke i u zagrljaju porodice. Znači, mora država to imati u vidu i pomoći porodici, pomoći tom predškolskom vaspitanju i tako dalje. Naravno, ličnost čovjeka se formira negde do punoletstva, recimo, možemo da kažemo. Pa neki tako, kažu i do 25. godine sazrevaju neke stvari možda. Recimo, pa da, pa ne treba ni to ispuštati iz vida. Znači, to je jedna vrsta permanentne pažnje koja mora da se obraća. Ali ipak, u žiži svega je takozvana proizvodnja dece. Ne proizvodnja uglja i proizvodnja ne znam čega. Važnije i strateški, vrlo važno je proizvodnja dece. Ostaćemo bre bez mladih ljudi, nema koga da činimo i pravimo mudrim i pametnim. Nema dece. A šta se to promenilo, gospodine Rašumoviću, u zadnjih nekoliko decenija? Nekada su bile brojne porodice, bilo je 5-6
petoro, šestoro dece u kući. Danas jedno, možda dvoje, retko troje. To su neki, neću da, nisam ja katastrofičar, naravno, ali ono što naslućujem, to da je to plan neki, ne Boži, nego nekih koji uzimaju pravo da sebe smatraju bogovima. Ne u Srbiji samo, nego u celom svetu. Pravi se jedna vrsta, jedna vrsta peglanja celog sveta da budu jednomišljenici, da budu i tako dalje. Mislim, da budu isti, mislite. Tako je. Tako je. To je. Ali da li mi možemo nešto da uradimo? Pesnici se trude. Pesnici se trude. Trude se od Zmaja Jove pa na ovamo. Preko Duška Radovića do Dobrice Erića, do Miće Danojlića, do nas koji još nešto pokušavamo da popravimo u tom planu. Ne da kvarimo, nego ako je moguće da poboljšamo način, odnos prema mladim ljudima. A je li moguće da se popravi, poboljša? Vi se dosta družite sa decom. Naravno, u poslednje vreme vrlo često sam sa mladim ljudima. Oni prepoznaju, naravno, u pesnicima, ne za decu, jer oni... To za decu, oni to imaju i na televiziji, imaju na tim svojim elektronskim pomagalima i to je u redu. Nego je vrlo važno da u ličnom kontaktu, u ličnom primjeru delujemo na te mlade ljude, a hoće oni. Oni hoće da poslušaju dobronamerne pesnike i hoće da prihvate to što naravno poetika nova upravo nastavlja misao nekih filozofa iz prošlosti. Kao što je recimo John Locke, koji je, on je rekao, a ja sam to samo urimovao, dete treba da posmatraš, ali mu nemoj na put stati. Što ga pre čovekom smatraš, pre će čovek i postati. Dakle, to je John Locke. Ja sam to samo urimovao da vaspitači, učitelji, roditelji u krajnjoj liniji, da to imaju na umu. Šta mi danas radimo, deci? Ili ih posmatramo ili im stajemo na put? Moramo ih posmatrati, ali da nijednog trenutka tu slobodu koju Marija Montessori je preporučila, kad je rekla na nama je da proizvedemo bebu, da bebu rodimo, a beba će samo od sebe stvoriti čoveka. E sad kako? Neko će reći kako? Kako? Pa tako, sloboda je, em je zdrava, em ne postoji, sloboda ne postoji. Postoji borba za slobodu. E kroz tu borbu za slobodu mora mlad čovek da prođe, da stekne jedno iskustvo iz te borbe, pa da to iskustvo naravno upotrebljava u celom svom životu, da bude kreativan, da bude uvek na dobroj strani, da se mane nekih egzibicija i tako dalje, ali to je sve proces jedan koji ne mogu ja sad da objasnim u 10 minuta. I mislim, prosto naprosto, možemo da pričamo koliko hoćemo, ali ako mi nešto ne učinimo, da nastavnici i učitelji u školi dobiju status službenog lica, kao što su vatrogasci, kao što su milicioneri, policija i tako dalje.
da oni budu uvažavani i od javnosti, i od novinara, i od nas pesnika, ali i od dece. I ono najvažnije, da budu uvažavani od sebe samih, da budu svesni toga da je budućnost Srbije u njihovim rukama, ali da to, da im se tu pomogne, a pesnici to čine. E sad, u nekom trenutku, a sad je negde taj trenutak, mislim, neću mnogo da mudrujem o tome, gde se, kako bih rekao, gde se pretera sa decom u toj slobodi. Pa deca shvate da ako im je dobro u porodici, ako imaju sve i tako dalje, oni prosto naprosto sebe nekako glorifikuju, sami sebe, da mogu da urade i ovo i ono bez neke kazne prave i tako dalje. Mislim, ta vrednosna granica, to dokle se sme ići, a odakle treba biti tolerantan, pa kad se i tolerancija potroši, onda dolazi kazneni neki sistem i tako dalje. Objasnite mi kako smo mi stariji, kada smo odrastali i išli u školu. Znate kako, kad uđe učitelj i nastavnik u razred, deca ustanu, svi kažu dobar dan, nastavnik kaže sedite. Roditelji se nisu mešali toliko u rad nastavnika i učitelja kao što se mešaju danas. Nisu im bile toliko važne ocene, nisu svi bili odlični đaci. Bilo im je važno da nešto znaju. Gde smo svi pogrešili? Na prvom mestu roditelji, ako ste rekli... Pogrešili smo kad smo to, o čemu govorite upravo, proglasili takozvanim recidivom prošlosti. Pa nije to recidiv prošlosti, to je nešto do čega se došlo iskustveno, od Svetog Save pa do danas, do Duška Radovića, koji je rekao, poštovana deco, također pustite bre decu, ali to ne znači pustite ih da budu bez kontrole ikakve. A jel smo mi to sad uradili? Pustili decu bez kontrole? A kontrola mora da bude razumevanje između odraslih i dece. Mora da bude neka vrsta tolerancije. Pre svega, treba da budemo mudri, pa da sad govorimo onima koji se ozbiljno i stručno bave decom. Moraju da budu mudri, tako da, ajde da kažem jednu reč, ali razumećete zašto je govorim, da pripitomimo decu, da mi odrasli, kako bih rekao, budemo na strani dece i da oni steknu jedno poverenje u nas, da smo na njihovoj strani u suštini, da ih nikad ne govorimo glupsi i ne znam blesavci i tako dalje. I ne znaš to ništa. Ne sme, i ne znaš ništa. I ne znaš, to ne sme da se kaže deci. Glupsi. E kako onda reći? Pa jednostavno kažeš, ti si pametan, ali ovo što si sad uradio je glupo. I prosto oslobodimo dete tog straha i te kvalifikacije glupsi. Ne, nisi glup, pametan si. Ali je glupo i ovo što si uradio. Recimo. Govorili ste o tom osvajanju slobode, da je to neophodno da bi pravili greške i iz njih učili, ali dete i o tom osvajanju slobode neko treba da uči, neko da ga vodi, neko da ga usmerava. Je li tako? Pa najbolje se vaspitava, ja sam pristalica toga, zato što sam ja tako vaspitao. Ličnim primjerom, roditelji moraju da budu ikona deci.
prva. Druga ikona, da im bude učitelj u školi. Treća ikona, da im bude poslodavac u nekom preduzeću, na nekom poslu. I na kraju četvrta ikona, veoma važna, da bude prava ikona, onaj odozgo u koga Novak Đoković ovako pokaže prstom. On treba da bude također korektiv u tom lancu vaspitnom. A gde je danas porodica u Srbiji? Da li je ista? Koliko se promenila? Vi kažete najbolji je lični primer, tako ste, pretpostavljam, vaspitavali i svoju decu. Tako je. Nemaju svi mogućnosti, a ni kapacitet za to. Razumete me šta hoću da vam kažem. Kako pomoći, znači, da svi prevaziđemo i popravimo sve loše? Jel vi mislite da majka Lasta, da je bila negde na nekom pedagoškom fakultetu, diplomirala? Ne, nije. Mačka kad ostane trudna i kad ona nije išla ni u kako obdanište, pa ni u kako ni ona nije, kako bih rekao, edukovana da sad ono što će sutra da rodi, da kako treba da ga vaspita. To je, znači, na nivou nekog, kako bih rekao, opstanka u prirodi. Opstanka prirodi, tako je. A mi, ljudi? A mi smo napustili potpuno prirodu. Mi mislimo da smo jači, da smo pametniji od prirode. I mislim, to je nevolja. Inače, ne bismo tako besomučno, recimo, bukva. Bukva je potpuno istrebljena iz Šumadije. Nema je nigde. Hrast također. Nema ga u Šumadiji. A u vreme, čini mi se, Miloš Obrenović, on je inače bio gazda, domaćin, koji je izvozio svinjsko meso u celu Evropu, a svinje hranio hrastovim žirom po Šumadiji. Dakle, tako nekako je to bilo, naravno, normalno, a i dobro. Iskustveno dobro. To je to. Kad govorimo o pravima i obavezama, posebno o dečijim pravima, a i vi ste o tome pisali, sada će mnogi da kažu da li smo deci previše prava, a nismo ih naučili obavezama. Pa šta, treba da se pokriju ušima. Ako nisu naučili dete obavezama, to je njihova rupa u mentalitetu, to je njihov problem. I naravno, trebalo je napraviti i bukvar dečjih obaveza. Ali onda bi to bilo, kako bih rekao, prebacivanje odgovornosti na, čak i na pesnika, odgovornost koju mora da ima roditelj. Dakle, roditelji moraju, kad sam rekao da sam ja vaspitan ličnim primjerom svojih roditelja, to je apsolutno sigurno. Ja i dan danas svoga dedu, svoga oca Mihajla, svoju majku Milesu citiram kao, kako bih rekao, to što su oni Milivoju, bratu i meni govorili, činili i radili, to je Biblija našeg opstanka. Potpuno, kad otac koji je izabran, recimo, u selu, u opštini, da bude sudija za prekršaj, iako nije bio pravnik, ali je bio mudar čovjek, pa su ga izabrali. I on je, sad, da li je to pročitao negde ili je sam smislio, ali ja sam upamtio rečenicu. Nije nesreća i najveći problem kad se sukobe pravda i nepravda. To se lako reši. Ali teško se rešava kad se sukobe dve pravde, odnosno dvije pravde, jer on je bio i Jekavac. I to sad meni ostaje
kao školu, bio sam direktor pozorišta Boško Buha, držeći se toga. Ako su dvije pravde u sukobu, onda moram da uložim mnogo veći napor da rešim taj problem. Nego kad je pravda i nepravda. Pa to bit ćeš na strani pravde, naravno, ako si pošten i čestit. I ćeš biti na strani nepravde ako to tebi odgovara iz nekog interesa. Kad ste rekli da nastavnicima mora da se vrati autoritet i poštovanje celokupne zajednice od vrha pa na dole, uključujući i one koji oni uče, šta biste sad, Ljubivoje, vi uradili da ste ministar prosvete? Šta je ono što podhitno mora i može da se promeni? Ništa ne može preko noći. Pa to je teško pitanje i nemojte me terati sad da ja ovo što ja govorim, zapravo to bi trebalo ja. Pre svega ne bi se prihvatio da u ovom trenutku, jer imam dovoljno iskustva i dovoljno svesti o tome da recimo ja ne bih mogao da zabranim, ne bi mi dozvolili da zabranim da se roditelji uopšte kad daju dete u školu, dakle u jednu naučnu, vaspitnu, obrazovnu ustanovu, da više nemaju tamo šta da traže. Pa tako je nekad bilo. Pa tako je nekad bilo, ali tada su vaspitači bili mudraci. Mislite, pravi doktor, učitelj i pop u selu. Tako, pa tako nekako. I to bi bilo veliko rasterećenje u stvari nekim roditeljima, ali to bi zahtevalo naravno rigorozno vrednovanje ljudi, tih kojima decu dajemo ovako na tanjiru, da ih oni vaspitaju, obuče, da ih nauče ovome i onome i tako dalje. Pa tako smo mi odrastali, mi nismo imali privatne časove, završili smo svi školu, fakultete, radimo. Pa dobro. Šta se promenilo? Mislim, želim da mi to kao pesnik objasnite. Pa nema, ništa se, menja se nešto van. A mi na to ne možemo da utičemo. Van, a ne možemo, zato što i danas deca su radoznala, pametna i tako, kao što su nekad bila. E sad jedino ta radoznalost ponekad potpuno potone u kako bih rekao, u odluci neke majke da joj ćerka bude balerina, recimo, ili glumica. Mislim, ipak treba, odnosno trebalo bi da mlade ljude malo više da ih naravno pokušamo da ih pripitomimo, ali da im damo malo više slobode nego što imaju recimo u porodici. Sad govorimo o nama sa strane koji se bave decom, pa i pesnicima koji pišu za mlade ljude. Družite se decom, to sam rekla. Šta vas deca pitaju? Znači, pišete knjige, mnoge generacije ove zemlje su odrasle na vašim stihovima. Ja neke pesme i dan danas koji mi je recitovao ujak, koji je imao brkove kao i vi, znam na pamet, a bilo je to mnogo davno. Brkati ujak, kako se zvao? Đoko. Đoko. I znam i dalje tu pesmu o gripu, mišu, o sedam ljutih gusara i mnogo toga. O domovini koja se brani lepotom, o prutu koji su okoli. Šta danas tu decu, kao nekad kad sam ja bila dete, imala 5, 6, 7, 10 godina, zanima? Šta vas pitaju? O čemu razgovarate s njim? Pa, rodio se novi žanr čak, a to su takozvane zagonetne priče Uroša Petrovića. Recimo, to nije bilo kratke SMS priče Igora Kolarova, pokojnog, Bog da mu dušu prosti, šteta je da nije sa nama. Sad bismo imali jednog
genijalnog, zaista genijalnog čoveka i vaspitača. Pa to je to. Mi radimo, gledamo da to bude onako kako su naši roditelji to radili, da to bude prirodno, što prirodnije, da naravno da bi ekologija morala da bude sastavni deo svakog predmeta u školi, jer ekologija je jedna opšta, kako bih rekao, kosmička, moram da kažem kosmička stvar o kojoj ljudi moraju da povedu računa. Ljudi, dakle, svi stanovnici planete. Jer u ostalom priroda nam se sveti. To vidimo svakoga dana. To svakoga dana vidimo i evo sad nam preti da će Sava da se izlije i ko zna sad kakvu će sve štetu da nam napravi. Naravno, mi smo trun u opštoj katastrofi što se prirode tiče u svetu. Ništa ne prihvatamo. Ljudi su ljudi. Kad kažem ljudi, mislim na narode, na nacije, pa mislim i na privatovizije, takozvane, ja ih zovem, te privatne televizije koje... Nekad je televizija bila čudo, sad to više nije. Sad to nije. Pa sad to nije, ali... Sad je veštačka inteligencija. Hoće li nam to doći glave? Ne znam, vidjet ćemo. Nisam prorok nikako. Sad da vas, slušaju vas mnogi, i deca i roditelji. Kad bi vas pitao neki roditelj, kažite mi kako da dete izvedem na pravi put, ne postoji način, kako da ga posmatram, a ne da mu stanem na taj isti da bi postao srećan čovek, zadovoljan, uspešan. Pa evo, simbolično rečeno, treba ga uzeti za ruku i povesti ga. E sad, kud ga povesti? Otac Mihajlo, sad ja moram da pričam o svom, jer po tome se ja, po tome kako sam ja vaspitan u detinjstvu, ja to pretvaram u neki kalup u koji bi trebalo sad, naravno, sa raznim i nepotrebnim modifikacijama, da ne budemo smešni, da ne budemo recidiv prošlosti i tako dalje. Kad otac, znači u selu jednom gde deca dobijaju zadatke od onog trenutka kad roditelji shvate da može to dete da uradi nešto, molim te, trkni, donesi vode ili ne znam šta, da budu poslušna deca. Do onoga da recimo otac, kad smo mi imali brat i ja, recimo 11 i 12 godina, da nam on napravi kose. Kosu, ono kosište, malo veće meni, malo manje bratu, i onda nas počne učiti da kosimo. To u selu niko nije radio tako rano. I onda su počeli kao, eno, maniti Mihajlo, sad on gubi vreme, pravi kosišta preko zime, nasađuje kosu, da se djeca igraju, pazi, sad, da se djeca igraju. Ta djeca se jesu igrala. Brat i ja smo, naravno, imali smo svoje kose, pa mi smo se igrali da kosimo. Ali da ispravno kosimo, da se ne zamaramo, da nam košnja bude odmor, a ne muka. Već kad smo imali 15 i 16 godina, mi smo sa ocem sve četiri naše livade mogli za dan i po, za dva dana da pokosimo.
Dakle, samo jedan deda ujak govorio je, nije Mihajlo blesav, on sebi odmjenu pravi. I stvarno, ono što je otac morao 3 dana ili 5 dana da kosi, on je sa nama dvojicom to završavao za dan i po. Eto, to je, kako da kažem, to je jedan mali detalj koji može da posluži nekima, naravno, koji imaju način da tu neku autentičnu pedagogiju koju naš narod inače ima negde, kao što svaka lasta ima svoju pedagogiju. Ja sam gledao Lastino gnezdo, hrane piliće i ona i on. Dakle, očigledno dve laste hrane. Jedna dođe, nahrani, stavi tog crva u otvorena ustašca, on odleti, dolazi majka, recimo, stavi, leti tamo. U jednom trenutku, posle nekog vremena, recimo mesec dana posmatranja, ja vidim da majka gurka pile iz gnezda i izbaci ga. Ja potrčim da uhvatim pile, da ne. Ne, pile pada do ovde, a ovde već leti. Leti. Dakle, to je usađeno lastama, i ne samo lastama, nego i mačkama i drugim životinjama, da se na neki način snalaze lepo, da bude naravno koliko može korisno i bezbedno. Ljubive, najljepša vam hvala što ste bili gost emisije Kulturno. Ja se nadam da će mnogi što šta naučiti, a svakako iz vaših knjiga puno. Dovoljno je da kupe danas deci, a zone i pore. Hvala vam još jednom, a mi se vidimo za nedelju dana.